Radi se zapravo o tome da čitava zamisao služi podsticanju malih i srednjih preduzeća, dakle ne velikih, malih i srednjih preduzeća koja se smatraju jednim od pokretača privrednog razvoja, pa eto i Srbija od pre 6 godina uključena u samu evropsku mrežu preduzetništva, koja se takođe u Srbiji bavi podsticanjem malih i srednjih preduzeća, pružajući najrazličitiji set usluga u vezi toga. Ono što je najznačajnije za preduzetnike jeste da su te usluge potpuno besplatne i ovo danas u Pirotu je odlična jedna prilika da upoznamo preduzetnike iz ovog dela Srbije da mogu da koriste usluge ove mreže i eventualno da imaju neki benefit od ovoga. E sad, reci nam praktično kako bi to moglo da se realizuje. Praktično se to realizuje tako što najpre te firme učinimo vidljivim. Postoji jedan portal u Briselu gde se firme profilišu, tako da mogu sve zemlje iz te mreže da ih vide. Preko nas kao mreže mogu da kontaktiraju ove firme i mi služimo kao posrednik, dakle upućujemo te firme na potencijalna tržišta, na potencijalne klijente, radimo različite brokeraže sa njima, odnosno posete sajmovima, poslovnim susretima, kompanijske misije ako postoji potreba za tim. To ne znači da će sve firme profitirati u okviru tog procesa. Najozbiljnije firme, a ozbiljna firma nije firma koja ima veliki profit ili koja potera na pozitivnom konjunkturom u poslednjih nekoliko godina, ozbiljna firma je ona koja ima ozbiljnu strategiju, koja zna šta će radi u budućnosti i koja ima evropsku perspektivu, odnosno koja treba partner iz inostranstva, tako da je ovo odlična prilika za one koje imaju viziju, koja je, da kažem, i eksterna, vezana pre svega za evropske zemlje, da se uključi u ovu mrežu. Ono što je opet, potenciram, najbitnije, potpuno besplatna usluga koju Evropska mreža preduzetništva nudi. Zašto ne probati kad postoji ovakva prilika? E, to je sad pitanje. Vi ste im došli na noge. Ne stičem utisak da ih ima u očekivanom broju. Da li ne smatrate da postoji nekakva nesigurnost kod naših ljudi da krenu takvim putem? Pa postoji nesigurnost, ako ćemo iskreno, postojale su najrazličitije varijante i najrazličitiji projekti unazad nekoliko godina za koje slobodno mogu da kažem da su prodavali maglu. A sem toga, usluge i nisu bile baš besplatne. Situacija nije ružičasta, mi imamo negde preko 1000 klijenata, a otprilike 50 potpisanih ugovora. Znači, što je do nas, mi možemo da pokažemo gde je tržište, možemo da pokažemo klijente, možemo da pokažemo potencijalne partnere, ali ako sama firma nema sluha i nema preduzetničkog duha, mi tu zaista ne možemo ništa. Prema tome, broj potencijalnih naših klijenata i broj preduzetnika koji je prisutan na ovim prezentacijama varira od mesta do mesta, zaista ta sigurnost njihova nekada je veća, nekada je manja, mislim na sigurnost u sebe same. Još ovo ću da vas pitam, s obzirom na naše podneblje, s obzirom da otprilike znate šta mi radimo, šta bi to moglo da bude interesantno iz ovog kraja da može da napreduje dalje da radi? Pa to ne možemo baš da kažemo sa preciznošću. Ono što sam zaboravio da kažem, a isto je veoma važno, da su naši članovi prisutni u nekoliko sektorskih grupa. Na to mislim. Dakle, ono gde smo prisutni, to je agri-food, sektorska grupa, IT sektor, napredne tehnologije, onda imamo turizam i još nekoliko, mašinska industrija, tako da eto tu bi možda mogli da pomognemo direktno jer imamo svoje predstavnike tamo. E sad, zavisi od toga kakve firme imamo, sa kim razgovaramo, kakvi su preduzetnici, kakva im je strategija, mi smo spremni, ako su i oni spremni, ja sam optimista u tom smislu.